Ko čita knjige, on je načitan. Ko putuje, on je naputovan. Ko gleda porniće, on je nadrkan. Elem, ja kao nadrkana, naputovana osoba koja puno čita, budem na YouTube-u pre neki dan i skoči mi reklama. Kao ja ove što postavljam, što vama dosađuju. Žena jedna kaže, šta god radite, muškarci, stanite za trenutak. Moram da vam kažem da gledanje porniće ozbiljno oštećuje mozak. Ja kažem, le. To je jedna niška reč, lele, koja objašnjava strah. Zeb. Za početak da definišem pojmove. Pornografija, pojava gde se prezentuje seks onako ogoljeno, potpuno bez radnje, za razliku od erotike gde je tema kao neka romantika koja ti nadraži malo osjećanja, pornografija nema radnje. I reč pornografija potiče iz starogrčkog, naime porno to znači prostitutka, grafija znači napisano. Pornografija je počela u pisanoj formi, pa kako je napredovala tehnologija, ona je postala crtana, slikana, pa gledali smo kako Đenka snima nešto što možda se nazove blagom erotikom, a u to vreme su počeli da se snimaju pornići, u maratonci trče počasni krug, i vremenom pornografija onako počela da zaživljava sve ozbiljnije i ozbiljnije. Do pojave brzog interneta mi smo pornografiju gledali uglavnom preko VHS kaseta, a kasnije preko DVD-a. Kako je to izgledalo? Pa ja se nešto snebivajući uđem u onaj dobar dan, pa gledam. Kažete mi, ajte vi komšće pogledajte, pa onda počnem da mrdam obrvama, pa ko da sam šlogiran ili retardiran. Uglavnom, oni mi daju prvo na kasetu, jedan kuću, gledam, pa bio zadovoljan, nezadovoljan, dam Riki, on meni da zamenimo kasete u nakrst. Onda su bili oni DVD klubovi. Međutim, negde kad smo imali 30 godina, internet se ubrzao i onda smo mogli da gledamo porniće na našim kompjuterima i u našim telefonima. Sećam se, to je nekad 2003. 2004. godina, kada su pornografske slike zamenile pornografski klipovi. Internet bio toliko spor, ja pre spavanja pustim da mi se učitava recimo jedna od tih 7-8 scena od 2 minuta, zk, učitava. I da eventualno ujutro odgledam, da ujutro budem nadrkan. Međutim, neka se zjebem pa downloadujem uvod, jer u to vreme je bio onaj dial-up internet koji je bio jako spor. I ključna stvar za razvoj pornografije je razvoj brzog interneta. E, ja bih sagledao sada pornografiju ne iz nekog tog ugla gde mi muškarci nešto uživamo u tome, verovatno i neke žene, nego bi to sagledao kao možda najveći sociološko-psihološki eksperiment koji se ogleda u takozvanom Coolidgeovom efektu. 30. predsjednik Amerike, Calvin Coolidge, otišao u posjetu kao ono Boris Tadić što gledao kokoške, pa pitao im dajete sedative. Coolidge otišao na farmu kokošaka i sad šetuju se oni žene, razdvojili se i žena pita vlasnika kako uspevate da sa toliko malo pevaca imate toliko puno jaja. Farmer kaže bez razmišljanja, pa naši pevci to rade po 10-15 puta dnevno. Hoćete, molim vas, da kažete ovom gospodinu, na Kulić pita, a da li gospoda pevci zaskaču jednu istu gospođu ili šareno? Kažu šareno. Gospođa? Ele, sama pornografija se vozi na tom Kulić efektu, jer mi, gledajući te porno snimke, pre nego što odaberemo temu kojom ćemo da se bavimo, mi u jednoj toj seansi odgledamo više žena nego što je naš deda, pradeda i čukun deda video za ceo život. Naši mozgovi su napravljeni tako da prenesemo gen na ženku, mislim, nemoj da mi zamere žene, pričam evolutivno, ne sociološki, i da ne bi dosađivali, pošto je lepo da se to radi stalno, nama se to malo zagasi, ali nam je za drugu to i za neku sljedeću mnogo bolje. Odnosno, napravljeni smo fabrički da nama više odgovara da menjamo seksualne partnere kako bismo oplodili što više žena i to nas stimuliše. Uživanje u jednom partneru je nastalo sa pojavom braka, recimo, ne tvrdim, i nauka je pokazala da kada opštiš sa istim partnerom treba ti sve više i više vremena da dođeš do kraja, dok kada menjaš partnere relativno brzo dođe do tog okidača. Tema o kojoj bi ja sada pričao je zapravo kako utiče ta porno industrija na živote svih nas. E, Boga mi utiče jako puno i po meni ne utiče
baš na najbolji način. Postoji dva ugla gledanja kada mladi ljudi ulaze u kontakt sa pornom industrijom, a pokazalo se da bez obzira što mi kao roditelji se nadamo da nije to tako, već u 10-12 godina preko 60% klinaca ima nekakva saznanja o pornoj industriji, a već u 20. godinama ne može da se uradi nikakvo istraživanje jer ne postoji kontrolna grupa koja ne gleda pornići. Jednostavno, umjesto da izađemo u grad, da budemo nasmejani, da budemo orni, da budemo vickasti, vispreni, da se udvaramo, pa da šaljamo poruke, pa da izlazimo nekoliko puta, ponekad bude lakše, kažu ovi muškarci, fuck that shit, i dođe kući i gleda pornić, jer jednostavno nadražaj koji dobije kroz ovaj kulež efekat kad otvori 15 ovih tabova je mnogo veći nego što je ta senzacija kada dodiruje, kada priča, kada se priprema. I to veoma često otupi želju muškarca za ulaskom u seksualne odnose. Za razliku od navučenosti na seks, one seksualne adikcije, to je ta nimfomanija koja te vuče da sve više i više seksualno opštiš, postoji medicinski termin koji se zove porno adikcija i recimo u ovom trenutku ima više stotina hiljada muškaraca širom sveta koji su navučeni na pornografiju. Njih ta navika da upražnjavaju to samo zadovoljavanje gledajući uratke porno industrije udaljava od seksa. Jer jednostavno im je mnogo veće zadovoljstvo da odgledaju, ne znam, više desetina i stotina žena u istom danu, nego da se opredele za jednu pa da je jure dve nedelje, mjesec, dva, pa da li će biti, neće biti i ne mogu da se ubrizguju situaciju. Jedna od posljedica prekomernog gledanja porniće je erektilna disfunkcija koja zapravo i tehnički onemogućava imanje seksualnih odnosa. I kao kod svake adikcije, najbolji je lek abstinencija, pri čemu ono što je neverovatno, veću šansu imaju da se oporave od te erektilne disfunkcije, odnosno od pojma koji se zove gumenjajac, kada on ne može da postigne kompresiju, veće šanse imaju muškarci od 45 do 50 nešto godina, jer oni u svojim sećanjima imaju ono vreme kad je bio spor internet, kad si morao u subotu da se obriješ, da se istuširaš, da obučeš čiste gaće i da se boriš kao lav da eventualno to ili neko drugo veče privedeš snajku na sudaranje kukovima. Međutim, nove generacije odrastaju na tom lakom dopaminu. Taj dopamin se uslovno zove take me dopamin, odnosno ti gledaš i biraš te potencijalne partnere za reprodukciju i količina tog uzmi me dopamina koji se luči tokom odabira porniće koje ćeš da gledaš i tokom gledanja samog porniće je mnogo veća nego što je to kod dopamina kad se ti muvaš sa curom. Prelazimo na očekivanje od seksa koje imaju muškarci i žene, recimo 70-80% muškaraca gleda porniće, dok ostaje diskutabilno koliko žena gleda. I to gledanje porniće je ozbiljno promenilo očekivanja i muškaraca i žena od seksa. A ja sam slušao neki podcast u kome je gostovala Liza Ann. Ja sam je spominjao u onom videu kad me mrzalo da čekam red u Veneciji, gde sam rekao da te ne bi čekao ovoliki red da znam da ću da provedem vikend sa Lizom Ann. Tu sam lagao, 100% bi čekao jer Liza Ann je jedna fina gospođa za koju vredi se čekati neko vreme. I ona kaže da je ranija pornografija bila nežnija, mekša, nije bila brutalna. Ja se slažem jer ranije je bilo i manje žena koje su snimali porniće i one su kao retka roba bile čuvane i pažene. Tada je bilo zabranjeno zakonom i niko nije snimao one grube porniće kao što se sada snimaju. Kaže da mlade devojke koje su onako i neobrazovane ili ne misleće kad startuju po onim tržnim centrima i nudim 20.000 mesečno, one gledaju Kardashian i oni misle da je to normalno i veoma često ih nateraju pred kamerama da rade nešto što ne rade u privatnom životu i to ih nateraju da rade po prvi put. U samoj pripremi za snimanje bilo kog pornografskog filma postoji striktna procedura Compliance 2257 gde potpisuju daju saglasnost i tačno za koje scene, ako je neka specifična scena, oni opišu, jer ranije to bilo potpuno zabranjeno, ali sada ona može da da saglasnost. Recimo, veoma retko se dešava da nekom, pretpostavljam, prije da ga guše, a sad imamo dosta tih choking ili kad uguravaju, što na meni sam pokazao, kad uguravaju nekom tamo nešto u usta i on se guši, ona.
Liz Ann kaže da jedino mesto na internetu gde su pornići onako spontani je OnlyFans, jer tamo žene su vlasnici svojih naloga, ne rade ni za koga i rade ono što one žele da rade, da se ona snima u toplesu kad pravi pito od jabuka ili ne znam, zaskače svog momka na ovaj ili onaj način, ali taj OnlyFans je jedino mesto da ne postoji kategorizacija. Ja, da budem iskren, škrcam, nisam nikad se ulogovao na OnlyFans i ne znam šta bi tražio. Razmišljam se da napravim pauzu od analize pornića, jer ja zapravo pornića ne gledam kao vi. Mislim, kao vi, što kaže onaj. Oni tamo, a mi ništa. Oni što... Ja gledam pornić jer sam osjećajan. Ja gledam šta onoj tamo ženi rade i ja prosto hoću da vidim da će neko ženi. Ja zato gledam i šta drugo, jer meni to onako jedna romansirana priča i ona džubreta samo se pokupe i odu. Mislim, nije u redu, pa onda gledam sljedeću epizodu. A ona naivna, samo iskoriste, niko da ženi. Zahvaljujući tome što je sad pornografija postala keyword, ono hashtag, pa nešto, snimaju se razni žanrovi pornografije koji su ozbiljno degutantni i mladi ljudi koji odrastaju na pornografiji ne razumeju da oni ne moraju da imaju onu mušku stvar kao osovinu od FAP-a i da ne znam, mora da rade ono performans ono satima. Jednostavno, to ne funkcioniše kod svih nas u prirodi tako, kao što je na pornofilmu, to su bukvalno kaskaderi. Tako da u pornofilmima mi ne vidimo realnost, nego vidimo takozvanu kaskadu ili nešto što se ne dešava u nekontrolisanim uslovima. S druge strane, devojke odrastaju na način da gledajući porniće od sebe imaju veća očekivanja i gimnastički i fiziološka, da mogu da urade to u raznim pozama, da mogu, evo sad ću da spomenem jedan od termina koji je ušao u upotrebu kod nas, on je gagging, to je, ajde praviću se da znate, vi se nemoj me terate da objašnjavam da ne vulgarizujem kanal. I kažem, devojke gledaju ono što se dešava u pornićima i veoma često ulaze u seksualne odnose i prvo iskustvo im je loše. Jer zaista nije ni često ni prirodno da neko upražnjava nasilan seks, da maltretira i one budu šokirane. Bez obzira što sad iz ove pink perspektive gde su sve kurve drolje ovamo onamo, to izgleda drugačije. Međutim, veoma često devojke se ne pronalaze u tome, a čak ni muškarci koji misle da sad to tako treba, pa nešto budu grubi i vulgarni. Da, u tim pornićima nema radnje i potpuno je odstranjena seksualnost. Seksualnost je sve ono gde se dešava seks, a nema penetracije. Gde ti pričaš, pa se udvaraš, pa razmenjujete poglede, pa se ono raste atmosfera. A u principu, pornići se danas snimaju, tetki crkla česma, dođe bajča i umjesto gedora izvadi patku i onda krene u snimanje. I to je model koji se veoma često usadi kod mladih ljudi, da to otprilike tako funkcioniše u realnom svetu, ne funkcioniše. Postoje razne ideje kako da se praćenje porno sadržaja učini nedostupni, recimo, mlađim od 21 godine, da im ne menja psihu. Međutim, postoje zemlje koje to ne žele da rade, a glavna stvar je što je porno industrija jako moćna. Ona je na današnji dan vredna oko 100 milijardi. Na svetu postoji 25 miliona porno web sajtova. Zastanite na trenutak. To je 12% svih sajtova na svetu i oni povuku podataka za 30% celokupnog saobraćaja na internetu. Znači, svaki treći piksel ili onaj bit je porno. U svakom trenutku barem 300.000 muškaraca gleda neki pornić. U svaku minutu se snimi po jedan pornić. Godišnje se snimi više miliona pornića. Znači, to je jako ozbiljna industrija. I sad pitat ćete se kako oni zarađuju. Pa, mnoge kompanije koje imaju taj hub, odakle možda gledaš različite porniće, oni su pay per click. Oni imaju oglase, cilj im je da te zadrže što duže na svojim sajtovima, a glavna kompanija je MindGeek. Inače, prvih 5 porno sajtova na svetu, svaki ponosu ima više poseta nego Wikipedia.
Najposećeniji sajt je xvideo.com i on ima 4,4 milijarde posećenih stranica. Da zastanemo na trenutak, Srbija ima 6 miliona stanovnika. I oni generišu ozbiljan saobraćaj i oni mogu tamo da postave reklame. Mada si ja uvijek pitao, ko je ta kladionica koja mene u sred moje porno edukacije mi izađe ono što moram gledam 7 sekundi kako izvode slobodan udarac, mislim. Nije možda ni vreme, ni mesto da se reklamiraju. No dobro, ako ljudi tako misle, neka im bude. Ja i onako ne igram kladionicu. Ova priča ne možda se zaokruži jednim lepim, duhovitim, superinteligentnim zaključkom. Mi danas živimo u svetu koji ima previše nadražaja za čoveka, jer mi nismo evoluirali toliko brzo da možda istrpimo dnevno po 60 vesti, da možda istrpimo dnevno po 15.000 kalorija hrane koju pojedemo i 40 minuta gledanja pornića sa preko 70 žena koje se vrte. Jednostavno, naši organizmi nisu prilagođeni za to. Umesto zaključka, ajde da napravimo jedan test. Ajde do kraja novembra da niko ne gleda pornića i da mi se javite da imamo ko je izdržao. Da, veoma ozbiljan challenge. Novembar, mesec bez pornića. Pa da vidimo ko su prave baje, a ko su desničare. Naravno, pretplatite se za kanal Milan Strongman TV. Lepo je da nas bude više. Naravno, imate link za donacije. Bajča koji ne gleda pornića, neka kupi majicu. I bajča koji gleda pornića, naši smo si.